danas idem da se vidim sa mojom Marinom Linarić, homeopatom, koja je u moj život ušla pre 8 godina i potpuno ga promijenila. Zašto sam se bila odlučila za nju, s obzirom da sam je pronašla na internetu, je pored toga što je homeopata, pisalo je da radi i program Emotional Release, što je tada u tom trenutku bilo veoma meni potrebno, s obzirom da su moji emotions bili malo. I bila sam u jednom baš onako potpunom emotivnom haosu. I tako je krenulo moje putovanje sa homeopatijom. Sad idemo nas dve malo na neko piće, malo da pričamo. Ona se mnogo raduje što sam počela da se snimam. Mnogo mi je velika podrška. Malo je šašava, ali je i predivna. The wind is blowing, the bells are ringing, children playing in the park while birds are singing. To je to! Marina Mlinarić! I am walking, and I am laughing. Life is perfect, I'm not trying, it's just happening. I kad je trebalo da kažeš divna osoba, ja sam prekinula. Izvini, ali moraš opet da kažeš. Rekla je da sam rođena glumici i da sam divna osoba, je li tako? To sam rekla. Šta da se divan coach? I majke mi to je ona sama rekla. And it's a beautiful day. A kažem ti, važno mi je bilo da krenem da pričam, da delim priču, da dam smisao svemu onome što mi se desilo u životu. Ako to ne uradim, šta će mi onda sa ona iskustva u životu? Razumeš? Šta da radim sa njima? Nije mi ideja bilo koga da ismevam, ali mi jeste ideja da prikažem koliko oko nekih stvari pravimo čitavu filozofiju, komplikujemo, tugujemo, u nedogled tugujemo, dramatizujemo. Mislim, ako je to neko radi, onda sam to ja. E, šta imaš da kažeš za televiziju? Šta je pisao s teo reći danas? Da, šta nam je poruka ovog dana? Igra i ljubav. I budite ludi ko Milica. Loviš. Moja Marina, pa nikome lepše ne opiše od nje. Hajde ovamo. Znači, zaledila sam se danas. E, koju ćemo pesmu da otpevamo? Za cecu. Za cecu? Ma narodnjake voli. Pa dobro, znam. Znam, čekaj, moram da uđu bolje. Samo za tebe. Bum, cile, bum, magricni me za ovce tu grm. Ovde žbun. Mislila sam 31. augusta da napravim žurku za svoje 40. rođendan. I tako, ko neka mini svadba, što da, bi da, se da, rekao. Da, da, da. Ja pevam i okne, kako će da pevam. Nekad se zove ona kako... De, vide, vi ste lokice. Zvrte malo da uvežbate to korake, nam namirate ko na opuci, ono. Nino što nije ličilo. Pa je bilo malo ko vremena. Ko banda raspuštena. Ko raspuštena banda ste bile. Lokice, banditi, čurka. Čurka. Rekla mi je da sam bila čurka. Samo imam dokumentovano. To mi tako kaže čurke. Mora svako da ide kod Marine na homeopatiju. Ja to svima kažem. Vidite kakvi ćete ispasti nakon 8 godina, ako imate sreće. Evo, na primjer, što meni pali. Ništa, ne pali. Ostala si cica, celebrity.